frizer, stomatolog, kozmetičar. 5 najvažnijih ljudi u životu svake žene. I meni je kosa postala vrlo iskidana i prosto izgledala kao metla. Srećom, sedecom mi onako trči pa sedan sa fantastičnim pitama, kolačima, pecivima, kroasanima. I lako je ugojiti se. To je jako važno za ovu gospođu koja ima problem sa podočnjacima. I da, ovo je bila mala reklama za mene. Dobar dan, dragi moji, i dobrodošli u Život u Kanadi. Zapravo, dobrodošli u prvu kafu sa Irinom. Ovo je nova forma gde ja odgovaram na vaša pitanja koje ste postavili u sekciji Community i radit ćemo ovo svakog poslednjeg vikenda u mesecu. Idemo redom. Moram da kažem da sam uzbuđena zbog ove nove forme, jer je ovo vrsta neformalnog razgovora za koji nemamo često priliku. Moram na početku da vam kažem nešto što me nekoliko vas pitalo u poslednjih par dana, a to je šta je Patreon. U mom prethodnom videu sam objavila da sam napravila profil na Patreonu. Patreon je sajt preko kog možete finansijski da podržite kreatore čiji sadržaj volite da gledate i to se radi putem uglavnom simbolične mesečne pretplate za koju imate određene bonuse. Tako da ako odete na profil Irina u Kanadi na Patreonu, vidjet ćete opciju da za jednu pretplatu imate recimo mogućnost da videe gledate dan ranije pre premijere na YouTube-u i to bez reklama. Onda imate opciju da učestvujete u live sesijama pitanja i odgovora jednomesečno, a imate i opciju da imamo privatne 1 na 1 sastanke preko Zooma u trajanju od 30 minuta. Idite na Patreon, vidite kako to izgleda i mnogo vam hvala unapred ako izaberete da podržite moj rad nekom vrstom mesečne pretplate. I posebno hvala svima vama koji ste to već uradili. Mnogo mi to znači. Ostavit ću link za Patreon u opisu ovog profila, a mi idemo na pitanja. Idemo na prvo pitanje. Neko od vas je pitao kako Maksim govori engleski, da li ima drugare sa ovog podneblja. Ja iskreno mislim da Maksim mnogo bolje govori engleski nego srpski i to shvatimo kada smo negde napolju i kada smo okruženi ljudima koji pričaju engleski i kada on počne slobodno da priča sa njima. Ali sa nama u kući govori srpski. Mi pričamo samo srpski sa njim i mislim da bi trebalo da budemo zahvalni jednoj činjenici, a to je da on još nije otkrio da postoji dugme koje u kući možeš da pritisneš i da i mama i tata sa njim pričaju na engleskom. Primećujem da kada smo negde napolju i kada je on okružen našom decom, koliko god da svi oni govore srpski, kada međusobno komuniciraju, ipak pričaju na engleskom. Jako je teško održati detetu taj maternji jezik koji nije jezik zemlje u kojoj živite, ali ono što je interesantno jeste da kada priča sa decom koja govore druge jezike, oni se svi nekako mešaju međusobno. Njegov najbolji drugar je Slovak i Maksim koristi jako mnogo slovačkih reči i njegov drugar koristi jako mnogo reči iz srpskog jezika. I onda se mi nekada danima pitamo šta je sad hteo da kaže, šta mu ovo znači, a on govori, dečko, slovački. Idemo na drugo pitanje. Nedavno mi se ukazala prilika za odlazak u Kanadu. Vrlo jednostavno, bez mnogo papirologije, jedna kompanija želi zaposliti moju suprugu. Da li se podrazumeva da i ja imam radnu vizu odmah po dolasku i cene cigareta? Restrikcija pušenja na određenim mestima. Šta ću, moram pitati. Potpuno vas razumem. Prvo što se tiče vize, da, ako vaš supružnik dolazi u Kanadu na radnu vizu, to znači da je dobio posao, uz taj posao je dobio LMIA broj, LMIA broj i na osnovu njega dobio vizu. A vi kao bračni partner, kada podnosite zahtev za vizu, morate da podnesete zahtev takođe za radnu vizu. Dakle, ne za turističku, nego za radnu i u tom slučaju vi dobijate otvorenu radnu dozvolu, koja je zapravo mnogo bolja. A evo i zašto. Vaš supružnik koji je dobio radnu vizu, dobio je samo za taj određeni posao. Zbog toga ima onaj LMIA broj. Ako ostane bez posla u Kanadi, on ostaje i bez te radne vize, zato što je ta radna viza vezana samo za taj posao. To je vrlo komplikovana situacija kada ljudi moraju da traže novi posao koji će im takođe dati taj isti broj na osnovu kog će dobiti novu radnu dozvolu,
a u međuvremenu vrlo često moraju da se vrate u Srbiju. Sa druge strane, vi koji imate otvorenu radnu vizu, možete da radite šta god želite i ta viza nije vezana za posao. Što se tiče cigareta, one su vrlo skupe. Cena je prosečna od 12 do 18 dolara. E sad ako uporedimo sa tim da je kafa recimo u Starbucksu, J.J. Beansu, Blendsu, bilo kom od lanaca, da sad ne reklamiram ni jedan, kafa je negde oko 5 dolara. Dakle, cena cigareta je zapravo cena 3 kafe koje možete da kupite u kafiću. Vrlo su skupe, ali postoji jedna opcija da prođete malo jeftinije. Možete da kupujete duvan i da motate cigarete i mislim da pakovanje duvana košta oko 50 dolara za količinu koliko je potrebna za jedan boks. Ali postoji i cigarete koje se prodaju u rezervatima starosedelaca. Tamo ne možete da odete i da ih kupite. One se prodaju u prodavnicama u kojima mogu da kupuju samo oni, ali oni nekada te cigarete preprodaju, pa možete da ih nađete čak i preko oglasa. A ako nekoga poznajete, možda taj neko poznaje nekoga ko može da vam nabavi te cigarete i one koštaju uglavnom oko 50 dolara po jednom boksu. Dakle, 3 puta su jeftinije od ovih u običnoj prodaji. Te cigarete su organske, za njih važi da su kao zdravije, nemaju nikakve aditive i ja čak mislim da ih prave ljudi u rezervatima. Pušenje je svuda zabranjeno, u kućama, u stanovima, u svim objektima. Ako ste u stanu koji ste iznajmili, izvesno je da će biti zabranjeno da pušite čak i na balkonu. Ljudi obično izlaze ispred svojih zgrada. Ako ste iznajmili stan u kući, to naravno zavisi od vlasnika kuće, ali uglavnom je zabranjeno svuda. Kada ste napolju, postoje određena mesta koje su kao predviđene za pušače. Ljudi ne gledaju baš blagonaklono na one koji idu ulicom i puše i u svakom slučaju ispred svake zgrade između 2 do 6 metara je pušenje zabranjeno. Toliko o tome. Idemo na treće pitanje, a treće pitanje glasi: da li ste naumili da ostanete u Kanadi ceo život, da tako kažem, ili nakon 5 do 10 godina planirate ili biste voljeli povratak u Srbiju? Mi nemamo nikakav dugoročan, konkretan plan. Mi smo i u Kanadu došli bez nekog velikog cilja da ovde ostanemo. Nikola je došao na jedan projekat se pretvorio u drugi i evo nas sada ovde 6 godina kasnije. Uvek ostavljamo prostora za to da možemo da dignemo sidro i odavde i vratimo se kući, ili možemo da se preselimo u neku drugu državu gde će nam u tom trenutku se učiniti da je za nas kao porodicu život bolji. Ajmo dalje. Četvrto pitanje. Da li vas nešto plaši, odnosno da li imate bojazni u vezi sa životom u Kanadi, za koje verujete da ih kao svoj na svome u Srbiji ne biste imali ili da biste ih lakše prebrodili i prevazišli? Ovo je odlično pitanje. I ne, nemam nikakve bojazni. Možda sam ih imala kada sam došla, kad sam se pitala šta mi je ovo trebalo i gde sam to došla, ali sada više nemam i ne znam šta bi to životno moglo da mi bude lakše u mestu odakle sam došla. Uglavnom su to stvari koje vezujemo za onu mrežu kontakata koje imamo i za nešto što možemo da završimo na brzinu, preko reda, preko veze, da možda dobijemo neku bolju uslugu, ali sam shvatila da mi to ovde nije potrebno. U Srbiji jesam naravno imala brojne situacije kada sam preko poznanika, prijatelja, kolega možda brže završavala neku papirologiju kao i svi mi, ali te stvari se ovde svakako brzo završavaju bez ikakvog stresa i ne treba vam nikakva veza za to. To je to. Sledeće pitanje glasi: draga Irina, da li imate savet kako izabrati usluge poput frizera, beauty tretmana, lekara, stomatologa? Odlično pitanje. To je zaista veliki, veliki problem i ja ne mogu da vam preporučim ništa osim da idete na preporuku. Ja sam sa stomatologom i sa frizerom imala sreće. Dobila sam prvo nekoliko preporuka za divnu doktorku Maju Lazarević iz Stein Dental klinike i pre nego što su mi trebale njene usluge, a onda sam je i snimala čak za jedan prilog za RTS i tek nakon svega toga kada su mi zatrebale usluge odlučila da krenem kod nje i nisam se pokajala zaista. Ona je moj stomatolog ovde. Što se tiče frizera, imala sam ludu sreću da mi je prva komšinica bila super frizerka
I naša tadašnja menadžerka zgrade, divna gospođa Spomenka, je prosto dobila ideju da je pita da li bi ona došla kod mene kući da me šiša, jer sam se ja tek porodila, nisam imala vremena da idem u frizerski salon i ona je to i uradila. Heder je dolazila kući da šiša mene, kasnije i Nikolu, kasnije i Maksima i tek kada se ona preselila i kada više nije mogla da dolazi, mi smo svi krenuli kod nje u salon. Tako da već godinama me šiša Heder. I odlučila sam sada nakon 2,5 godine boravka ovde, neodlaska u Srbiju, da se prepustim njenim rukama i da odem i da me ofarba. Možete da primetite da moja kosa nema nikakav oblik, potpuno ga je izgubila. Boja je prilično upitna, a razlog tome je što već 1,5 dana čekam na svoj zakazani termin za šišanje i farbanje kod Heder. Zašto nisam ranije otišla? Zato što sam prvo kada sam dolazila iz Beograda poslednji put sa sobom donela zalihe farbe koje mi je moj divni Ivan Veljić doneo noć pred moj put u Kanadu. Frizer koji je transformisao ceo RTS, sve žene je pretvorio u hollywoodske dive. I toliko je bio divan i drag da mi je donao zalihe farbe koje su meni trajale dobrih godinu dana. Kada je to isteklo, onda sam onako opušteno uzela neku farbu koja je bila približna toj boji i farbala se tim kućnim farbama, nemajući potpuno svest o tome šta radim svojoj kosi i koliko ću je upropastiti sa tim jakim hidrogenom koji je išao onako koren, pa na koren i meni je kosa postala vrlo, vrlo iskidana i prosto izgledala kao metla. Srećom, sedicom i onako trči pa seda, nemam onaj izrastak pa se to sada ne vidi toliko dramatično, ali jedva čekam sledeću nedelju i to će biti jedna od tema kojom ćemo se ukratko baviti na Instagramu. Toliko o tome, dakle, ako ne poznajete nikoga, ne znam, pronađite neku Facebook grupu. Mi u Komšiluku imamo Facebook grupu gde ljudi razmenjuju takve vrste saveta. Prosto, ne znam, potražite bilo koji način da se nekako obavestite. Ili na kraju krajeva prosto dajte šansu nekome. Pitanje broj 6. Kako funkcionišu zanati u Kanadi? Da li za istim ima potrebe? Da li vi ili vaše okruženje koristite njihove usluge, na primjer obućare ili krojače? Da i da. Mislim da su zanatlije ovde jako cenjene, njihove usluge jesu skupe. Ako recimo hoćete kod obućara da popravite par cipela, nije isključeno da će vas koštati otprilike koliko biste kupili nove cipele. Sa druge strane, znam jednog divnog krojača, našeg čoveka, ima svoj salon ovde u centru grada, zove se Mija. Kod njega nosim svaki put kada moram nešto da popravim, prepravim, ušijem, skratim, promenim rajsveršlus. I te usluge čak nisu toliko skupe, ili prosto njegove usluge nisu toliko skupe. Zanatlije jesu cenjene i bilo šta što je ručni rad, ljudi jako vole da kupe, prosto vole da podrže male proizvođače koji prave nešto svojim rukama, a svakako zanatlije dobro naplaćuju svoj rad, ali nema ih tako mnogo kao kod nas. Eto šanse možda za neke. Sledeće pitanje glasi: zanima me koju opremu koristiš za snimanje, telefon, mikrofon, sve, kao i koji program koristiš za montažu. Takođe, da li još nešto radiš osim snimanja videa i da li radiš nešto pored svog YouTube kanala? Ovo su zapravo dva pitanja koje sam spojila u jedno. Što se opreme tiče, nemam je mnogo. Sve snimam na mobilnom telefonu, to je iPhone 11. Ja sam još u Srbiji snimala mobilnim telefonom. Išla sam na nekoliko obuka za snimanje mobilnim telefonom i za montažu čak na mobilnom telefonu. Dakle, što se tiče opreme, imam telefon, imam stativ za njega, imam gimbal. Gimbal je jedna divna sprava koja služi da možete iz ruke dok hodate, da snimate tako da vam snimci budu plivajući, što se kaže. Dakle, da nema onog seckanja dok se hoda, dok se pomera. Imam ovaj mikrofon koji se zove lavalier ili bubica. Imam zilbericu koja služi da posebno napolju, nekada unutra, ali ne koristim je unutra zato što imam reflektore. Zilbericu koristim napolju da ispeglam lice, da odbijem svetlost, tako da mi senke na licu nestanu, a to je jako važno za ovu gospođu koja ima problem sa podočnjacima. I to bi bilo to. A da,
Imam i green screen. Green screen je ono zeleno platno koje služi da u montaži ubacite neku pozadinu koju želite i kada vidite mene nekada u kadru, a iza mene nešto što se tu uklapa, ali ne znate kako se tu našlo, to je snimljeno sve na green screenu. Dakle, nemam mnogo opreme, imam onoliko koliko mi je praktično da mi odradi posao. Šta još radim osim YouTube-a? Dakle, radim na jednoj televiziji kao montažer, a od kuće radim i radionice za YouTube, 1 na 1, sa ljudima koji žele da nauče sve o YouTube-u. Kako snimati, kako praviti scenario, kako montirati, kako planirati uopšte snimanje, koje boje izabrati, koje fontove, kako praviti thumbnail, kako napraviti dugoročnu strategiju, kako privući publiku, kako komunicirati sa njima, kakav treba da bude vaš javni nastup. I da, ovo je bila mala reklama za mene, ali pitali ste. Idemo dalje. Sledeće pitanje je kako vaši roditelji podnose što ste toliko daleko i ne viđete se često. Ja bih rekla da podnose mnogo teže nego što to pokazuju i nego što to pokazujemo mi. Jako teško i posebno teško mi pada činjenica da Maksim raste ovde bez zapravo shvatanja koncepta babe, dede, ujaka, tetke, stričeva, strina, braće i sestara. Mi ovde imamo familiju, ovde je moja sestra od strica sa suprugom i decom i posećujemo se onoliko koliko to obaveze dozvoljavaju i to puni tu prazninu i smanjuje tu tugu što živimo jako daleko razdvojeni od svojih porodica. Idemo dalje. Da li znate nešto da kažete o stipendijama za fakultete u Kanadi i da li znate koliko se čeka otprilike za radnu vizu? Za radnu vizu je vrlo individualno, ne bi trebalo da se čeka dugo. Nikola je čekao nekih mesec, dva, zato što smo čekali da dobije taj LMIA broj. Ja sam moju čekala nekih mesec dana. Mislim da se sada papirologija radi malo sporije, ali činjenica je da ako uopšte dobijate radnu vizu, ako ćete da aplicirate za radnu vizu, da vrlo verovatno već imate obezbeđen posao, imate taj LMIA broj i ne verujem da bi trebalo da prođe duže od nekih 2 meseca, čak i u ovoj situaciji sa koronavirusom. Što se tiče stipendija za fakultete, ne znam o tome ništa, nažalost. Možete da pogledate moj video o državnim fakultetima, gde je Nataša Mrkić, koja radi na Langara College ovde u Vancouveru, pričala o tome. U principu, ono što je ona rekla u tom videu jeste da se uglavnom stipendiju daju za master i za doktorske studije. Ja znam da mogu da se dobiju i sportske stipendije za osnovne studije, a na sajtovima svih fakulteta koji vas interesuju sigurno ima detaljno objašnjeno sve o stipendijama. Dakle, malo samo istražite. Sledeće pitanje. Korona i ostale teme iz pranormalnog života. Kakva je situacija sa koronom? Da li ste se vakcinisali? Ponovo sam spojila 2 pitanja u jedno i ova jedna osoba je pitala i da li pratiš Sluškinjinu priču? Odmah da kažem na temu serija, filmova i svega što je primamljivo da se radi u slobodno vreme. Ne gledam apsolutno ništa. Ni dok sam živela u Beogradu nisam imala vremena da pratim serije i propustila sam apsolutno sve najpopularnije serije u poslednjih 10 godina. Jesam povremeno bacala pogled na neke serije, one koje su baš bile popularne, čisto da vidimo o čemu se radi. Ono za šta sebi dam vremena jesu neki dokumentarni filmovi i najčešće zapravo slušam ili gledam podcaste. Slušam neke pametne ljude od kojih želim i volim nešto dobro da naučim. I to mi je velika preporuka za sve vas. Što se tiče koronavirusa, mislim da se mi više i ne sjećamo kako je izgledao život pre novog normalnog. Ne sjećamo se tog pranormalnog. Ovo novo normalno je toliko postalo normalno da je nama sada normalno da ne možemo da odemo u teretanu, da ne rade bioskopi, da ne možemo da odemo na bazen, da ne možemo da odemo u pozorište, da ne možemo da odemo u restoran. Poslednja odluka koju imamo, doneta je zvanično juče, jeste da u Vancouveru ne možemo da putujemo između različitih zdravstvenih regija grada, tako da recimo mi odavde iz centra ne možemo da odemo malo dalje u recimo predgrađe kao što bi u Beogradu bila Batajnica, hajde tako da kažem. Velika većina ljudi nema nikakav problem da poštuje preporučena pravila. Naravno da uvek ima onih i svuda ima onih koji ne poštuju pravila, koji ih krše, koji se bune, kojima se ne sviđa da nose maske. Moj stav je da, ne volim da nosim masku, da, smeta mi, ali mislim da je moja žrtva mnogo manja od štete koju bih mogla da napravim kada tu masku ne bih nosila. Sledeće pitanje glasi:
Koliko u Kanadi ljudi vode računa o zdravlju? Da li je puno pušača? Da li se jede puno hleba i slatkiša? Da li žene kuvaju? Da i da. Jako mnogo ljudi vode računa o zdravlju. Vancouver važi za sportski grad, što znači da gde god da izađete, vidjet ćete nekoga ko vozi bicikl ili trči ili igra odbojku na plaži ili ide na plivanje ili vozi kajak, ljudi skijaju, ljudi idu na hiking. Ovde je lako hraniti se zdravo, ima jako mnogo organske različite hrane. Kad kažem organske različite, mislim postoje organske makarone, organsko, naravno, svo voće i povrće, meso, mleko, jaja, ali svi proizvodi koje možete da zamislite postoje i u organskoj verziji. I oni nisu mnogo skuplji, oni jesu nešto skuplji od ovih koji nisu organski, ali u principu nisu toliko skupi da ne možete da ih priuštite ako baš želite tako da se hranite. Ima žena koje kuvaju, ima žena koje ne kuvaju, ima žene koje kuvaju svaki dan, ima onih koje mrzi ih možda da kuvaju ili ne znaju i onda koriste jedan od nekoliko servisa koji služe tome da vam dostave jednom nedeljno kutije sa namirnicama za tu nedelju. Dobijete namirnice, dobijete recepte u zavisnosti od pretplate, ali recimo dobijete 5 obroka, 5 večera i treba vam 15-20 minuta samo da sve to napravite. Dakle, živi se kao i svuda. Ljudi kuvaju, ljudi ne kuvaju, ljudi jako mnogo jedu testo i slatkiše. Vancouver ima jako mnogo pekara i poslastičarnica sa fantastičnim pitama, kolačima, pecivima, kroasanima. I lako je ugojiti se. I to se desilo i ovoj gospođi ovde. Ono što sam primetila jeste da mnogi ljudi koji dođu ovde počnu zdravije da žive, zato što je sve dostupnije, lako je baviti se sportom, lako je pronaći zdravu hranu, lako je to spremati, lako je kupiti sve nekako pod ruku. Mnogo ljudi se bavi sportom, mnogo ljudi zdravo jede i to vas nekako povuče, zabranjeno pušenje, i to vas onda nekako povuče da i vi počnete malo zdravije da živite. I mislim da to uopšte nije loše. I to je to. Došli smo do kraja. Ovo su bila sva pitanja koje ste ostavili u sekciji Community i tako će biti i od sada. Svakog meseca ja ću ostaviti u sekciji Community jedan post ispod kog ćete moći da pišete pitanja na koja ću ja odgovarati u kafi sa Irinom. Nadam se da sam bila informativna, da ste dobili dovoljno informacija u odgovorima na sva ova vaša pitanja. Ako niste, napišite mi to u komentarima ako imate neko dodatno pitanje. Lajkujte video ako vam se dopao, podelite ga sa prijateljima koji možda imaju ista pitanja kao i vi i pritisnite to malo zvonce kako biste uvek dobili notifikaciju, bili u toku i znali kada je novi video objavljen. Najlepša vam hvala na pažnji, ostanite mi dobro i vidimo se uskoro.